predaje Vojci Srbije. Šta ti je? Šta nam je, ovo je Lasta, jel? Da, to je avion Lasta, 54, to je avion na kojima sam general. Pošto sam bio naš poručenje, ovo je predaje. Mogu li naši momci da se stvarno obuče, da stvarno nauče da se obuče na Lasti i da... Inače, posle generalnog remonta avion se ispituje kao da je prototip, tako da oni imaju vrlo, vrlo su obiman program ispitivanja ove završili. Na koliko Lasti možemo da izvršimo? U stvari, može li Momo Stanojlović za to? Može, naravno, one nisu, ovo je jedna od stvari koja je urađena unapred, tako da nemamo potrebe da odmah idemo u ovaj, ali smo spremni za generalni remont kako koja dođe. Jeste, i potpisan je prošle godine ugovor, kako se zove, o abonentskom održavanju između UTVE i ratno vazduhoplovstvo, to je 252. eskadrila, ima garantovanu flotu, UTVA im to održava. Koliko sad Lasti imamo? Imamo 15 komada aviona, a imamo planove dalje, a to ćete vidjeti dalje kako su nam planovi sa njima. To je sledeća verzija, turboprop. Kako se čine ove tamo mašine? Tanju, niži mikrofon. Dobre. Ja osmeh da skinem ne mogu kad sam došao na aerodrom. Srećan rad vam želim. Hvala vam. Hvala vam. Inače, i sad su bila projektovana kao avion za kompleksnu obuku, uključujući vatrenu obuku na održanje. Momci, izvinite. I onda mi sad ovde... Maja Robert Jela. Drago mi da se... Da, sad sam se poručan. Bravo. Lijepo da ću vodim s temnih minuta. Maja, šta je ovo? Ovo vam je avion V-54 Lasta, drugi prototip koji je trenutno na ispitivanju naoružanja. Znači, mitraljeska gondola 12,7 mm. Lasta možemo da naoružamo. Pa, da, sad je u fazi ispitivanja. Što je na projektu, ona kao naoružana, ali nismo svo naoružanje kvalifikovani, onda se jedno po jedno kvalifikuje. Prvo, raketni lanseri 57 mm, zatim vežbovne bombe, gondole 12,7, bombe od 100 kila, a ovo ovde je budućnost što smo zaklenuli, a to je laserski vođena raketa koja će da malo unapredi sposobnosti toga aviona. Ali uglavnom je vazduh zemlje, ili? Sve je vazduh zemlje. Oni u TOC-u jedno po jedno naoružanje treba da kvalifikuju. Jesu ubrzali malo u TOC-u? Jesu. Pa kažemo da su ljudi vredni, tamo samo da ubrzaju malo. Odskočili da... To je ono što je važno. Vi zadovoljni? Jesam. Zadovoljni ovim što je došlo drugo, ali dobro. Srećan rad vam želim. To je gondola 12.7 specijalno projektovana za Lastu. A vidite se tamo drugačije helikopterska gondola. UTVA. Mitraljez je zastavin, a gondola je UTVA. Dobro. Samo. Ako se... Sve je okej, pazim ja. A ovdje je sad orao. Sramo. Potpuni grišao. Bilo je centra gleda. Ja, da ćeš potpuno. Daj se, sam. Evo, potpuni grišao. Zvone, grišao. Sam predsjednično nalazim modernizovog aviona Orao M1A. Trenutno su izložena četiri primerka koja su modernizovana. Ispred ovog prvog primerka nalazi se vazduhoplovno naoružanje koje je do sada već korišćeno na ovom avionu, dok se na sledećem avionu nalazi avione koje su, sredstva koja su u razvoju trenutno. U toku je obuka pilota 98. Šta imate od redovnog oružja na... Od rednog oružja imamo nevođena ubojna sredstva, rakete 57, 128 mm, pugasne avio bombe kalibra 100, 250 i vođeno sredstvo AGM 65 Maverick. A na onome što je u razvoju? U razvoju trenutno, znači, imamo, imat ćemo nakon ove modernizacije vođena sredstva dometa do 40 km, vođena sredstva u vazduh zemlja VRVZ 200. Ima tamo još jedno malo veće domet. A na Orao ne idu topovi? Topovi su stalno. Ovo ima dva topova. To je 23 mm. 23 mm, kažeš. A na ovo nam ide 30 mm, na ove helikoptere. Na helikoptere, a može i onda nosi 23. Može da nosi 23. Zašto sam video po municiji koja je došla. Vidao sam da imamo i 30 i 23 mm.
Dobro. Mnogo je važno što smo modernizirali Orlove. Jesu to u Momi radili, u Stanojeviću? U Momi, to je. Moderacioni set. Sporo i teško bilo bi dobro da su uradili. Teleoptik proizvodi moderacioni set, a ovaj Putva pravi ovaj elemente na koji se on kači, a Moma sprovodi modernizaciju. A šta kažu ono što tiče modernizacije? Upotrebom optoelektronskog sistema dobili smo nove mogućnosti na ovom avionu, to je dejstvo u složenim meteorološkim uslovima i noću. U toku je preobuka sastava 98. vazduhovne brigade, konkretno tri pilota iz 241. lovačko-bombarderske avijacijske eskadrile su kod nas na preobuci. Među njima je i predstavnik potpukovnik Gajić koji je pre dva dana imao prvi let na modernizovanom avionu. Kako je izgledalo? Bilo je odlično, gospodine predsjedniče. S tim što imali smo sreće da taj dan je da bude baš složenija meteo situacija. A što ste imali sreće, to valjda ne znači? Ne, imali smo sreće da vidimo kako to funkcioniše. Okay. U principu, po tom vremenu bi sa ovim serijskim avionom otkazali bi najvratnije letenje, a smo mi poleteli baš da vidimo kako funkcioniše u suštini. Sa ovim modernizom? Sa modernizom, tako je. Sa ovim baš od avionom. U principu, najveće... Dobro mašina služila? Mašina uvek služi, Orao je odličan avion. 10 godina služim, letim na njemu, znači ovo je odličan avion. Ja volim Orlove. Ja ga baš volim. Onoko. Znači, dobili smo poprilično sa ovim što se tiče i navigacije. Sad bez problema možemo da radimo. Malo je do sad bilo teže, pogotovo brišuće letenje. Sa velikim brzinama, 720 ili 800 na sat, malo je teže održavati navigaciju na malim visinama. Sa ovim smo dobili tu neku sigurnost u tim letovima. E sad, baš za to dejstvo sam u noću, to ću recimo, možda kažem za 10 sati kad završim preobuku. Dobro. Inače, oni menjaju navigacijni sistem kao na Rafalu, a ima termovizijske kamere s kojima, imali smo tamo snimke, može se od 20 km da vidi ovaj objekt. I laser smo probali na, boga mi, na 27 km nam je davao. I sad, jel bi na 15 ili 20 km mogao da pogodiš objekat na zemlji? Samo da ima sredstvo. Znači, punu, da kažem, najveći potencijal dobijamo kada uvedemo vođena sredstva. Da imaš dovoljno vođenih raketa? Da, bez problema. Koja je težina, koja je štetu nanosio? Ova sada ima bojevu glavu od 100 kila, bunker buster bojevu glavu je namenjena da uništi one tvrde objekte ciljeve, a imamo tamo, vidjet ćete... Samo probaj da povećamo tu budućnost na 250. Ima tamo vođena bomba od 250 kila, koja također slede onima, a ona ima malo veći domet od ovih koje smo sad pričali. Ko radi to? Bombe ćemo, modernizacijni set će se stavljati u ovaj, kako se zove, Trz Kragujevac. Trz Kragujevac. Da, onda se bavimo municijom. Dobro. Srećan rad vam želim. Hvala. A gotovo cela modernizacija kod nas rađena ovih avijona i sve. I to znači da mi možemo sada da radimo. Ono, ima nešto što možemo, ima nešto što ne možemo, ali sam srećan, nadam se da... Danas sam razgovarao sa ministrom financija i predsednicom vlade i u skladu sa onim u čemu smo pričali sa MMF-om, mi ćemo ogromna ulaganja da napravimo u namensku industriju, ali ne samo bacanje para u bunar, već i u nove fabrike i da dodatno vidimo i oko Mome Stanojlovića, jer nam je sad potrebno poletove lepotice od helikoptera ovde, milina pogledati na tu stranu, to sad neko mora da nekoliko njih da se remontuje, nekoliko da se modernizuje, to sve mora i naša pamet, ali moramo da dobijemo i neko dodatno znanje s polja i tako dalje, tako da nije... Pazite samo ovde na... Odakle su stigli ti helikopteri? Pazite samo sa Kipra, to smo reći, a posle sve detalje. To smo sa Kiprom radili zajedno. Koliko je ovo? 23? 23 mm. Veliki metak. Znači, taj top puca, što će reći, ima brzinu paljbe od 3600 granata u minuti, znači dva topa, 7 i 200. To je znači sekundni rafal od 120 granata. Samo izračunajte to kakvu štetu može da pravi samo iz topa, a da ne pričamo o nevođenim i vođenim raketama koje... Koliko Orlova imamo? Imamo ih, ali u svakom trenutku da mogu da budu, pošto to znaju stručnjaci za vazduhoplovstvo i letači, uvek računajte da vam leti oko 2/3, ali mi u svakom trenutku
da mogu da polete, imamo najmanje 10. Imamo punu eskadrilu. Punu eskadrilu, dakle, ali 10 orlova duvek u svakom trenutku, što je ozbiljno, veoma, veoma ozbiljno oružje. Ovo je nešto što se novo sprema za orla, pa je vođena bomba 250 kila. Ovo. GPS vođena bomba 250 kila, a Maverick je u naoružanju već 40 godina, to je bilo standardno, glavno protivoklopno oružje vazduhoplovno NATO pakta američko. A ovaj, ono tamo je raketa VRVZ-200 i zadnja građenja su bila, pa to je, znači, ima pojevu glavu od 100 kila i ona treba da pogodi cilj. Čaković, jeste imali građenje koje su li pogađali naše? Pa to ću da vam kažem. Znači, pogodila je bure. Ona treba pogodi zgradu, ona je pogodila direktno u bure, što je, znači, metar koma 20 puta metra. Jeste li nagradili te vojnike? Jeste li nagradili što su? Miloša, proverite, nagradite i potpisat ću ja. Potpisat ću ako treba. Tako da, to je potpuno nova sposobnost. A sledeća faza, tamo smo potkačili već ove zaštitne kontejnere za ovo elektronska dejstva, elektronsko metrenje, to je takozvana faza 2. E tu sad imamo pregovore sa raznim stranim partnerima kako da se sposobnost preživljavanja aviona, znači, on sad kakav jeste sa ovim sposobnostima leta noću, ima znatno uvećanu sposobnost preživljavanja i naročito kad gađa sa, umesto da gađa topom sa, jeli, 800 metara ili kilometar i pol, gađa sa 40 km ili više. A ova će da ide i sa većim daljinom. Jer ima ovaj gliding kit. Koliko smo daleko od završetka razvoja? Računamo 9 meseci. Znači godinu i pol, da. Prestiže, evo svedoci smo besomučnog naoružavanja u cijelom svetu i zemlje u našem okruženju takođe kupuju oružje. Zašto svima, zašto zapravo nekima smeta što samo Srbija modernizuje i oprema svoju vojsku? Svi rade svoj posao. Srbija je vojno-neutralna zemlja i za Srbiju je važno da bude snažna, da bude uspešno zaštiti svog, u policijskoj zaštiti svog neba, dakle, ali i u odvraćanju svakog potencijalnog agresora. Ja ne znam da li vi razumete šta znači da u jednom danu dobijete 11 tvrđava koje lete kakav je Mi-35, ali bolje pitajte Žarkovića, Miloradovića, Glišovića, bolje pitajte ljude koji to znaju i više i bolje nego Vučević i ja, da vam kažu, to više bukvalno nije ista vojska, to su ogromne promene. Mi smo ćutali dok sve nije stiglo i sad možemo da se pohvalimo, sve u našoj zemlji. Stigle su i rakete, stigle i municije za topove, stigle sve što treba, tako da sad možemo da pokažemo i to je sada mnogo, mnogo veća snaga. Naravno, ovi helikopteri će biti drugačije obojeni. Ovo je boja za zemlje koje su mediteranske, gde ima više kamena i peska nego šume, a kod nas je drugačiji teren, ali će oni biti svi prefarbani u boje, one maskirne koje koristi naša armija, tako da. Ali to što se neko buni da vam Bojan odgovori, to je, kako vam kažem, pa valjda je logično. Što bi oni voleli našu zemlju? A što, zbog čega se oni naoružavaju? Svi su u NATO-u. Svi su u NATO-u sem nas. A zbog koga se to naoružavaju? Je li to neko postavio pitanje? Samo inverziju napravite. Pa pustite Srbiju. Srbija je vojno-neutralna zemlja i Srbija je jedina vojno-neutralna zemlja. I pošto je to tako, i zbog Republike Srpske, to je Bosna i Hercegovina, ali znate da oni imaju drugačije viđenje te situacije i tih stvari. Dakle, ono što je bitno, to je da mi uvek budemo dovoljno sposobni, dovoljno mudri, dovoljno pametni i dovoljno jaki da sačuvamo svoje nebo i svoju zemlju. I bit ćemo sve snažniji i bit ćemo sve jači. Ponosan sam na našu vojsku i ponosan sam na ogromna ulaganja koje ostvarujemo, da pri tome ne podižemo javni dug zemlje u odnosu na bruto domaći proizvod i nastavit ćemo to da radimo. A ja vas molim da ovo, ne znam, možda vi da kažete, vas dvojica ili kogod hoće od vas da kaže nešto šta vam ovo znači,
Ako vi izračunate helikoptere, mi kada sam postao ministar odbrane, hajde da ne računamo ona dva Bela koja su jedva išla i dva Mi-17 i jedan Mi-8, skoro da ništa drugo nismo ne imali. I nekoliko gazela. Pa ovo je značajno što se tiče operativne sposobnosti ratnog vazduhoplovstva. Sami smo dobili pre svega vatrene mogućnosti da možemo podržavamo kopnene snage i specijalne snage, a svakako isto što se tiče transportnih helikoptera možemo, mobilnost smo značajno povećali, tako da u svakom trenutku jednu pešadijsku četu možemo da razmestimo na bilo koje delu teritorije Republike Srbije. Zaista ovako nikad nije bilo opremljeno ratnog vazduhoplovstva. Jeste vi zadovoljni? Naravno sam zadovoljan, kako ne bi bio zadovoljan. Uvek može više i bolje, ali ovo je značajan napredak odnosno na neki prethodni period. Mi ne možemo ospak da sakrijemo, neće ne nego su to oni ljudi. Videli ste i ove momke koji sad treniraju i vežbaju na modernizovanim orlovima, svi gledaju ovamo po pravcu Mi-35. To je čudovište od helikoptera, to da dobijete ovakvih 11 na ukrajinskom ratištu, pa vam nije malo. Samo da imate u vidu kolike su razmere pojačanja za vojsku Srbije. To nisu slabi helikopteri, to je. I to smo platili, više od pola smo platili, ako se ne varam, našim oruđijom, dakle, koje mi dajemo našim kiparskoj braći. Dakle, to su uglavnom raketna artiljerija, da to tako nazovem, i haubice. Predsedniče, može pitanje iz oblasti diplomatije? Samo se ne sačke. Ne može. Biće posle. Ne. Neću nikad ništa prvo od vas. Nećete od vas mi uvek poslednje. Diplomatiju ću posle kad budem završen. Moje ćemo postavno pitanje u vezi sa diplomatijom. Ma vi uvek možete sve i ne morate dalje da nastavljate, dobit ćete priliku. Izvolite. Najavili ste pre nekoliko dana veliki ugovor vezan za namensku industriju sa prijateljskom zemljom koja nije u ratnim... Potpisali smo. Potpisali smo ugovor od 311 miliona, ne mogu još, zato što čekam samo da prođe proceduru njihov parlament i njihov predsednik. Šta oni žele, sem 48 nora, mislim se tako. Znate li šta je 48 nora? 48 haubica 155 mm je da brani jednu celu zemlju. Dakle, samo da imate u vidu. Dakle, to je ogromna porudžbina, ali ima još. Ima još, da, ima još stvari, ali... Razgovaramo mi i sa drugim zemljama, svi bi želeli mnogo toga iz Srbije, kao što i mi želimo mnogo toga s polja, da dovezemo ili da dobijemo, pa ćemo sada vidimo, tako da u svakom slučaju se nadam i verujem da možemo da nastavimo dodatnu modernizaciju, dodatno opremanje naše vojske koje treba da bude garant sigurnosti i bezbednosti naše zemlje, ali... Ti ugovori, kad potpišete ugovor na preko 300 miliona ili ugovor od 105 miliona, kao što smo sa Kipranima do sada, ili 105 miliona, 105 miliona izvoza na Kipar, dakle, onda to vam govori o ogromnim poslovima, samo što je važno da mi sad moramo to da isporučimo sve na vreme, što nije lako. I što će znači da moramo drastično da uvećavamo naše kapacitete. Da li je pitanje Afrička zemlja? Ne, nije. Nije. Predsjedniče, ja bih htjela da vas pitam samo... Daleko je od Afrike. Dragan Vučićević, vlasnik... Ja mogu sad da vas molim samo u hangaru. Zamolio sam i ove divne ljude sa N1 da bude sad. Zvolite, idemo za helikoptera. Sad uživajte u ovoj sliku. Pravi tenkovi leteći. Da, znam sve. Da, znam. Ne mogu da pričam. Ja mogu 20. Mislim, mogu. Da, ovo je za nas. Nisu bili vojci naši. Ajde, da pitam se. Bravo, momci. Gospodin predsjedniče, potpukovnik Dobroslav Zmerović, komandant 714. Odakle ste? Okolina Požege i Užičke. Između Požege i Užice, Rupeljevo. Aha, čekaj, gde je to od Uzića? Ka Gorjanima ili... Pored Uzića. Pored Uzića, vidiš da sam pogodio. Jeste. Dobro, kako vam se čini? Zdravo. Gospodin predsjedniče, kako vam se čini? Jel, ovo je dobro. Nešto starija verzija. Još kad ga rešimo sad i modernizujemo. Ja se nadam da će biti kao... Kao već poštaš. Tako je. Dobro, ja sam mnogo srećan.
zvuk koji se čuje je toliko zlokoban za neprijatelja da je neverovatno. I nijedan zvuk nije takav kao Mi-35. Šta da radimo, takvi ja smo, gospodine predsedniče. Takvi ste, jel? Da. Ja sam to na pasuljanskim livadama vidio. Džabe sve, džabe i avioni kad lete i ovako i onako, sve super, ali kad se čuje onako, kako bih rekao, potmuli onaj isprekidani zvuk Mi-35, to je samo da bežeš i da se sklanjaš. Hvala. Sve najbolje vam želim. Pazite samo, pazite samo. Joj. Dobar dan, dobar dan, srećan rad. Ovdje imaju i poziciju naših probanja pilota. Kako vam se čini ova mašina? A šta imaju to? To su pomenuli s one strane. Top je ovaj. A ovaj, kažem, komandant ratnog vazduhoplovstva nosi ovako emblem, piše u Jordi misiju. To je mi lika, to je slika. A mi je 35, ja najviše od ovih naših helikoptera. Dobro. Ovo je 30 minuta. Ovo je 30 minuta. 30 minuta. Da, a ovo je 23. Da, da se vidi. Ne, vidim je onaj 23, ovo je 30. Da. Ali je stvarno ovo... Sačuvaj Bože. Na pogledu. Pa to je... Ovo kuću ruši, ovo ne... Znači ovaj top je, on je, ajde kažemo, vrlo sličan kao onaj top na panciru. Top 30 mm koji puca 1000 grama. Pancir puca, ona naša verzija puca 1500 metaka po... 2500 po topu, on ima 4, on ima dva bloka po dva topa. I on puca, znači, 2500... Znači, to je smrt za dronove i za sve ostalo, to sačuvaj. Da, još pogotovo kad bude bila ova airburst municija, to je, znači, baš za dronove strašno. A ovaj, pošto ima malo veću kadencu, on puca 3000 metaka u minuti, to je on, on je pošto pravljen, inače, zato se zove helikopter verzija P, Mi-35P, to P znači pušta, ima top. One standardne verzije su imale mitraljez 12-7 u nosu. Tako da on sa tom kadencom i sa nišanskim sistemom koji je imao, on je probao se krasno da gađa razne ciljeve koji nisu. To je taj top koji sa strane, on je fiksan. A vidite, ovdje ima podvešeno tamo gondole gde stoje topovi 23. Znači on može teoretski da ponese dve gondole sa dva topa 23 i jednim topom 30. A znači može da nosi 8. Ovo je ono što je pandan Hellfire raketama. Pa slično je, dobro, nije, ovo je laserski vođena, ovo je radio vođena, ali ima istu namenu i približno istu efikasnost. Da. Ovo ovde je elektronski uređaj za vođenje, a s one strane je optički, a s one strane je radio antena za vođenje. Inače, on je oklopljen, posada i... Do kraja januara bi trebalo 6 da bude potpuno. Bi trebalo da budu... Prva faza... Jeste, prva faza aktivnosti. Dobro. A onda idemo dalje. Inače, ovo što je rekao komandant vazduhoplovstva, svaki od ovih misija, znači 15 helikoptera ovog tipa, svaki od njih može da vozi po 8 pešadinaca. Znači, osim jurišne funkcije, ima i značajno transport. Znači, imamo sada 15 35-ica, imaćemo sa novom, sa novim imaćemo 15 H145, tako je. Plus 6 Mi-17. Plus imamo 6 Mi-17, ima još 7 Mi-8, ima sve dobro, dva su u akciji. Znači, preko 60 već imamo sa gamom i gazelama. Tako je, sa svim gazelama, ima dve eskadrile gazela, tako da helikopterska flota je ovako svoj. Malo ko proporcionalno. Pa u regionu malo, Mađari imaju, kad se sve sabera, nešto manje, a ove Rumuni duše su značajno... Oni su veći, mnogo veća zemlja. Jeste. Ali slični su izbori prave i mi, oni su slično... Kupujemo sve isto. Pa
Biće da to ovi koji se razumeju... Mi Mađari sve isto kupujemo. Samo što ovo... Imamo. Da. Imamo i slične namere za dalju budućnost. Čak i... Da. Bukvalno kao da prepisujemo jedne od drugih. Zato što kupujemo dobro. Ali i Kiprani, koliko su svi pametni, koliko su svi naučili, Kiprani sve dobro kupuju. Sve što od nas dobro kupuju, pametno kupuju. Svi su naučili na Ukrajini kako se vode rat. I svi sad kupuju ono što je potrebno. Niko ne baca pare bez veze, svi kupuju ono što stvarno može da koristi. Svi prate, svi sve znaju. S tim što su ovi helikopteri u našim uslovima mnogo važniji nego čak u Ukrajini, gde su u početku imali ogromnu ulogu, ali kad su pojačali protivvazduhoplovno dejstvo, onda mnogo manju. Jer kod nas je brdovito područje. Možeš da ga digneš iznad brda pa da ga spustiš, da ga vratiš nazad, a tamo ne možeš. Tamo si izložen sve vreme, svakoj vrsti napada koji dolazi sa druge strane. Ali u svakom slučaju, veliko pojačanje. Da kupujemo neke dronove kada ste pomenuli Ukrajinu. Svašta mi kupujemo, ne mogu o tome. A i pravimo i kupujemo, svašta. Ne mogu ni da vam pričam šta sve čekamo, svašta. Kupujemo i nastavit ćemo da kupujemo. I što se više upiru da mi objasne da ne treba da kupujemo, mi ćemo toliko više da kupujemo. I ni na koji način nećemo ugroziti finansijsku stabilnost zemlje. Naprotiv, zemlje će da napreduje, ekonomija zemlje će da napreduje, sve će da napreduje, a ovakvih stvari bit će mnogo, mnogo više. Hvala vam na pitanju. Samo gospodine, molim. Mi veoma detaljno i temeljno pratimo kako se vode ratovi i vodimo računa da ne zaostavimo. Znači, u finanskoj smislu je bio, ajde da ne upotrebljavam baš to, se je vrlo dobar div. Do. Dobro, korektni ljudi. Korektno. Ovo su ove kaze, je li? Da, imamo H145. Imamo i H145. A u čemu je taj H145 bolji? Evo sad ću on ide. Sramo. Bolja, modernija. Sva pozdravim ljudi. Teško mi ide. Sramo. Kako vam se čini mašina? Odlično. Vidjet ćemo kako počnemo da letimo na njima, nadam se. To je krajem januara. Da. Nadam se. Krajem januara. Dobro, jeste letali na ove četiri? Jesmo. Su dobri? Odlični. Dobro, ali ste tu pucali na Pasuljanskim livadama ili negde? Jesmo, ajde. Jer sam ja gledao kad sam bio tamo, sad ne znam ko je od vas bio. Prošle ljeto. Prošle ljeto. I prošle ljeto. Jeste pogađali? Naravno. Bez greške. A sve počeli ste imali borbene dejstvo? To je važno. To je važno da imaju što više vežbi, da što više rade, da što više pokušavaju i da znaju kako da koriste to. Nije za slikanje i da prođe vreme. Hvala vam. Hvala. Srećan rad. Koliko je više bilo ulaganje u nabavku naoružanja ove godine u odnosu na prethodnu godinu? A prethodna je bila rekordna. Ne mogu sve da vam kažem, ova godina je rekordna. Zato što postoje tu različite stavke, imate ono što piše direktno u budžetu kroz Ministarstvo odbrane, a postoje i neke druge stvari iz što tekuće budžetske rezerve, što na druge načine što nabavljamo. U svakom slučaju, vi samo pogledajte, mislim da sam sa Bandićem pričao o tome, pošto on tada znao oko helikoptera, on je vozio ono gazelu i ne znam nija šta sve. Dakle, nismo imali više od 10 da je moglo da poleti. Je li tako? Ogromno, da. A sad imamo 60, samo da imate uvid, govorimo o helikopterima. A pri tome su to bili 10 puta lošije kvaliteta helikopteri, da ne pričam ovo za vatrenu moć, ovi helikopteri su čudovište. Tako da... Da vam kažem, nije meni prijatno, u stvari... Nije prijatno onome protiv koga ovi helikopteri idu samo da ga čuje. Otiđite na neku Nikince, Pasuljanske livade, bilo gde. To je čudo. A vole naši ovaj H145, jel da? Vole mnogo. Pouzdan i dobar. Pouzdan i dobar helikopter. Dobar dan. Dobar dan. Ćao. Gospodine predsedniče, Maja Rukić, Nebojša, vodeći istraživač u Centru za letne ispitivanje. Drago mi je da se vidim. Kakav je ovaj novi? Bolji nego stari. Bolji nego stari. Yes. Hello, hello, Mr. President. Very pleased to see you. Have this helicopter. Nice very to see good you. Seeing you. Thank you for coming. Hi, Mark Schultz. That was helicopter. Hello. Nice to meet you. Nice to meet you. Zašto je bolje? Why is it better than the previous version? Zašto je bolje? Imamo bolju, veću nosivost, 150 kg. Imamo mirni rad, manje vibracija.
tišije, što može da znači, znači dosta u borbenim dejstvima. Ima novi rotor, takođe, Krakovo umesto četiri prethodno. It looks relatively similar to me, to tell you the truth. I don't know the difference, but I see that they know it. Actually, you have a fit place, you have a bit more weight, a bit more performance, some new weapons coming and currently being tested. Less maintenance on the rotor blades. Which is very important. Yes. For the yes. And 150 kilos extra of payload that can be... Good, if that is going to be shown to us as a successful purchase, we'll order it more. Ako budete zadovoljni, ćemo još da naručimo. Yeah, we hope so. We'll be glad so, and we expect to deliver all of them next year, Mr. President. Thanks a lot. Thank you. Wish you good work. Oni ga testiraju. Čisto da objasnimo šta su ovde novine. Znači, ovo je novi nišanski, optoelektronski nišanski sistem, termovizija, laser i tako dalje. Unutra je ugrađen taj H-Force 3 napadno-navigacijski sistem i kompjuteri, ovo ovde je novi sistem naoružanja koji je kupljen, samo malo, molim se. Znači, mi smo već kvalifikovali u prethodnoj iteraciji naše naoružanje, naša gondola sa raketama 80 mm i tamo mi treba zvonit. A ovo su laserski vođene... Laserski. Ja gađamo s tim već neko vreme, ali ovo je bitno predsjednice, ovo su laserski vođene rakete. Ovo je ovde, znači ovo je laser za... Štetsko nije živo i program. 10 mm prerađen da može da gađa sa 6 laserski vođenih raketa. To se premijerno gađa. To su NATO rakete. NATO rakete, kupili smo paketu sa helikopterima, kupili smo za sve borbene helikoptere, kupili smo laserski vođenih raketa. Mi sad imamo ono što je zanimljivo, kad pogledate i helikoptere naše, mi imamo bukvalno pola-pola. Pola ruski, pola NATO. Sve nam je tako. A ovo su ovde sistemi za... Pola ruski, pola NATO, a na sve kačimo srpsko oružje. Tako je, to naravno. Što lepo izgleda ova kasa. Da, baš lepo izgleda. Nije. Znam. Ekscelencijo, mnogo mi je drago da vas vidim. President. Very pleased to see you. Happy to see you very here. Very happy to have you here. And you know, the aircraft coming from Seville, so... What I've just said, it looks nice, it looks terrific, it's beautiful. We'll see. I'm not an expert on military issues, but I think that... And it will serve well, that's what I heard from our experts, but it looks nice. If they are satisfied, we'll keep on buying the other stuff and everything else from Spain in the future. Hope so. And that bridge you need to start working on, okay, close to Palanca, and we'll discuss the other issues in two, 3 days. Okay. And convey my best regards to my brother Pedro Sanchez. Okay, I talk to maybe you can talk afterwards for yes, a little bit. Yes, thing. Yes, okay. 1 minute. Okay, of course. Okay. Of course. President. On ima zavisnost od sabi, možda 50 putnika, kada smo u putničkom ima zavisno pa dobranaca. Točno, može pa dobranaca. Dobranaca. Opravno 24 ranjeni, kada se sedam. Znači on ima modularne mogućnosti. Možemo da uđemo u njegu. Da, naravno. Everyone to see i posle 10 godina smo dobili transportna Not able to speak it very well, but I can understand. Thank you, President.
Ovde što vidimo, to je, da kažem, osnovna varijanta ovog vazduhoplova namenjenog za prevoz u ovoj situaciji tereta. Ljudi, možemo da prevezemo 70 vojnika sa opremom, 48 padobranaca, koje možemo da desantiramo preko rampe ili preko bočnih vrata, koja se nalaze u zadnjem delu kabine. Isto tako imamo opremu za 24 nosila i 7 medicinskih radnika u slučaju prevoza, medicinskog prevoza, a u drugom avionu ćete videti i VIP opremljenu varijantu, gde možemo prevesti 6 putnika VIP ličnosti i 20 dodatnih putnika koji imaju u posebnom delu aviona koji mogu biti smešteni. Što se samog aviona tiče, kupovinom ovog aviona dobili smo poboljšanje u prevozu znači, tereta i ljudi i mogućnost za 50% veće povećanje. Kako će dobar avion? Odlično. Manja potrošnja, veće nalet. Manja potrošnja, veći nalet. Ja volim da kažem, do sad smo imali Antonov, imamo još uvek Antonov 26, to je Mercedes 123. Auto naše mladosti. Ovo je Mercedes S klasa, 2023. godište, koje moramo da mazimo i da pazimo. Puni elektronike. Iz excellence, ja nešto more or less. Da se još kažu da pa do branca mogu iz boča da što smo izgledali. Da, da. Ja, ja. Da, ja mislim. Ima mogućnost sa padobranci i bočno da istaču što ne. Imamo bočno koje nismo do sada imali, tako da i veći broj padobranaca za manje vreme možemo da izbacimo. Osam paleta možda nosi. Osam paleta, osam malih, pet velikih, osam malih paleta. Možemo da uklimo bez problema naše snage, recimo u Beirutu, što se mirovnih misija tiče, možemo da celu Evropu da dohvatimo bez nekih usputnih stajanja. Nezavisni smo svakako. Hvala mnogo. Sve najbolje. Sve najbolje. Nisam se puno žalio. Ne moramo da ulazimo. Kakav je unutra? Mi nismo mogli. Super, možete da je posebno za podobrance važno. Ne moraju samo na ona zadnja vrata, već mogu i sa strane. Što znači da brže mogu da iskoče u slučaju desanta na bilo koje područje. Može 48 podobranaca ili 70 običnih vojnika, što je veoma značajno ako imate neku ploču ili gde se odvija borba, možete brzo da ih prebacite, možete, dakle, u tom smislu, u transportnom smislu, značajno, bez presedanja mogu do Beiruta u mirovne misije da nose, bog zna koliko paleta, vojnika i svega drugog, značajno smo popravili naše performanse, iako mi i dalje imamo Antonov 26, koji je, kako bih rekao, Mercedes naše mladosti, Mercedes 1, 2, 3, ovo je, što bih rekao, Majer Tasić, Mercedes S klase i prosto modernije, bolje odlično. Zadovoljni, nadam se da ćemo ga što više koristiti. Ako Bog da. Sve najbolje vam želim i sreće. Hvala vam, gospodine predsjedniče. This is the maquette. Thank you. Of that for you. Thanks a lot. Thanks a lot. So. Mogu ja samo da ostanem da vi odete tamo, novinar da ostane sa njegovom ekscelencijom.
Neću. Ok, ok, samo go baći. Koleginice, samo test mikrofona, test 1, 2, 3, test 1, 2, 3. U njemu se nalazi avionika i propratna oprema koja podrazumeva modernizaciju vazduhoplova. Modernizacija podrazumeva integraciju napadno-navigacijonog sistema koje omogućava dejstvo vođenim i nevođenim naoružanjem u složenim vremenskim uslovima, danju, noću, tako i u uslovima. Sine, komplikovano mi je to. Ovo uđeš unutra kao da si u pravom avionu. Tako je, tako je, tako je, model kokpita modernizovanog, ovako izgleda. A tamo je pomični... I onda na ovom mogu da vežbaju, da rade, da se obučavaju. Tako je, tako je, tako je. Ovde možemo da vidimo kako se koristi ekran prilikom određivanja objekta dejstva. Tačno drži i prati taj objekta dejstva, pri čemu ujedno možemo i precizno da odaberemo segment tog objekta dejstva koji bi želeli da naša raketa pogodi, iz razloga što možemo za neki objekte dejstva za koji znamo slabe tačke da precizno odredimo u kojim segmentu će da dejstva. Ujedno ovde na glavnom ekranu imamo objedinjene podatke i ovde je trenutno prikazano na koji način nam daje nova termovizijska kamera ovaj prikaz situacije. Recimo, pilot sad ima mogućnost da prikaže mapu na osnovu koje može da prati svoje kretanje i ujedno dobi zadatak pre poletanja učita koordinate ciljeva i gleda, prati odredi cilj na mapi, nisko, visoko, opet termovizijska kamera, ujedno objedinjene podatke pilotskih instrumenta na jednom ekranu. Komplikovano. Srećan rad, sve najbolje. Hvala. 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 E sad, pošto je... Ovaj hangar smo mi izradili. Jeste, to je snimljen je prošle godine, a ovde imamo ekipu koja upravo vrši završni prijem radara GM400. Moje predsjedniče, Maja Šuković, Nemanja. S ovim radarima zadovoljni? Jesmo. A nismo, ne pamtim da smo toliko radara kupili. Pa nije u Jugoslaviji, a nije odjedan put kupilo 22 radara. A ovo je, znači... To je sve francusko. Sve francusko, sve francusko. Znači, ovde se smo danas videli, videli smo nemački helikopter, španske avione koje smo nabavili, francuski radari i simulatori, i ovo smo s Kipra iz Evropske unije uvezli ruske helikoptere. Jeste. Plus domaći avioni i domaće oružje. Domaći priču. Znači, ovaj sad može da se izmakne, ovo izgleda prost laptop, da je potpuno povezan daljinski sa radarom i onda se vidi, on sad aktuelno radi, on sad radi. Realna slika sa ovom direktno sa radarom. Thales je najpoznatija francuska firma i sve, pokažite da vide i novi. Imam 10-20 prikazana je direktna slika sa radarom, znači ovo je levom trenutu što se dešava u našem vazdušnom prostoru. Na levoj strani je prikaz situacije vazdušnog prostora sa direktno sa sistemom automatizacije. To je objedinjena slika situacije u vazdušnom prostoru gde su uvezani svi radari i jedan od tih radara je
novo nabavljeni radar kompanije Thales. Ovo je novi naš, ovo je domaći. Ovo je automatizacija domaće proizvodnje, a ovi zeleni koji pitate... To su avione, što? To su vazduhoplovi koji se identifikuju na našem vazdušnom prostoru kao civili. I dodeljenje se identifikacija i kao kategorija civila dodeljenje se određenom bojem. Ako neki nema zelenu boju, odnosno ako nije civilni vazduhoplov, onda šaljemo upozorenjem na policijsko... Ima poslovan posao koji je propisana procedura zašto se dete vazdušnom prostoru. Znači, prvi je došlo... To ima mnogo faza dok ne dođe do rušenja. Ima mnogo faza, ali uvežavamo se za to i svakom imamo realizam zadatka. Uvežavamo 24 časa, 36 dana u godinu. Prvi je došao, a drugi je izvršen fabrički prijem u Francuskoj i on treba dođe do kraja godine. Ukupno četiri ovako velika. Trenutno nam se nalaze na obuci petorica starešina u Francuskoj. Šestorica su završili inicijalnu obuku u Francuskoj, tako da polako se uvodimo u sistem i razmišljamo naravno i u napred. Da kažem, ovo je prvi primjer koji smo primili ovih dana. Očekuje nas još isporuka drugih radara i ovo je radar velikog dometa, očekuje nas isporuka i radara srednjeg dometa i radara malog dometa. Ukupno 22 radara posle višedecenijske pauze u opremljenju sa radarima. Tako je, tako je.